Danas imamo samo dva skyblocka. Jedan skyblock je od Iron Golema, dok je drugi od Endermana. E sad, koji će skyblock da pobjedi, to ćemo da vidimo. Video, dobrodošli svi u novi video Impable. Halo! Šta je bilo? Pa šta radiš ti u tom dropperu, međe da jedan? Pa gledam, evo gde je ovaj... Koji? Iron, dobro, slušajte ljudi, znači na samom početku da kažem da popravite like button, znači veoma je bitno, znači ako lajkujete, tašte, ako kliknete na like 3 puta, bukvalno ćete popraviti like button, evo Impe klimo glavom, evo klima i dalje, razumiješ, znači lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce, a ja, ajde da vidimo šta ću da dobijem, pokušaj ponovo, ajde sad ti. Enderman Impe, to si ti dobio. Ti si dobio, znači. Pa što hoćeš? Pa iskreno, znači koji ti ostrovo bolje izgleda, brate, evo po tebi. Bolje mi je Iron. Pa dobro, realno jest. Ja mislim, ništa. Slučaj Impe, sve što je ostalo jeste da prvo jedemo nešto, razumiješ, pa onda da upališ data pack gdje ćemo da dobijemo random iteme i to je manje više to. Već je krenulo i pogledajte vi, molim vas, koji sam ja prvi item dobio. Pa šta da ja radim sa ovim jajetom međede jedan? Šta je ovo Impe, halo? Pa ja ovdje nemam ništa u čest. Netherite boots. Šone, gdje mi reci? Buras! Ja imam! Kako imaš? Lažiš! Ljudi moji, da li je ovo moguće? Da li su ovo isto? Šta je, brate? To je možda baš zbog toga, zašto ti imaš puno Irona, ja dobio ovdje u čestu, lavu i kerot. Pa džaba meni što ja imam puno Irona kad ja ne imam, ljudi moji, kako da, pa kako ću iskopat? Šta, s tim da iskopam drvenim pikeksom, jel? Pa dobit ćeš pikek. Pa valjda ću dobit pikek, znači šta ako ne dobijem. O ljudi, moji braćo, moje, vidjet ćemo. Biće ovo žestoka borba, ja već vidim. I jel, znate šta? Ovo će da se iskoristi, znači vidjet ćete, znači ovo je ovdje vuna. Tako da, definitivno ovo ćemo da uzmemo. Znači, lagano. Šone, lopak, krećemo sa borbom ili imamo vremena? Ne, buraz, pa ajde, ako hoćeš da damo se barem po jedno 3 minute pripremi. Može, ajde. Kad budeš stio, da krenemo, reci. Može, može, brate, ja sam za, znači, barem ljudi moji 3 minute, pošto vidite i same ostrovi, vas nam bliza, blizu, pa ovaj... Bliza, jesu! Pa ja, u ostrovi vas nam blizu, baš ono, pa možemo, ovaj, bukvalno odmah i da se poubijamo. Možemo odmah da te pobijem, da te ubijem. Alo, pa vidit ćeš ko će koga upit, pa to, roti. Šone, ja ne gledam šta dobijam. Ova igrica je konačno na mojoj strani, hvala lijepo. Pa ja ne mogu, ja vjerujem, burad. Kopaj, Rocky! Šta si to dobio? Kopaj, Rocky! Jel, majmune? Jel, pjevam, pa joj vidiš, burac. Šišam ostrovo, burac. Mislim, kopam. Aaaa, dobio si pikeks. Da. Majmune, ja, burac, nederaj pikeks, laganini dobi. I jo, vidi ovo, imam dobri neki stvari već na početku, to mi kaže, to mi reci. I znate šta ću ja, ljudi? Ja ću ovo svoje ostrovo malo da smanjim. Znači vidjet ćete, bukvalno neke ćemo ovdje blokove i da žrtvujemo. Mislim, ovdje razumijete iron blokove, ko šiša iron blokove, kad ja imam već, razumijete, i više nego dovoljno. Tako da, evo, na primjer, mogu ovo sad da sklonim, a možda i da uzmem, a? Op, dobro, ovo sam uzao, op, dobro, ovo nisam. Op, vidite, znači iron brže pada nego ovaj konkret, jer je teži valjda i ovaj, ma šta ja pričam, da li sam normalan? Ja. Burac, ja sam skratio svoje ostrovo za 2 bloka, sa jedne strane. Baš mi je drago. E sad, ljudi moji, znači, idemo. Šta ja blokova imam, brate moj. Tu im, daj. Šta si ti dobio? Te dobiji fishing rod, te nogom u glavu udari. Ajde, još malo. Šta je? Malkice samo. Gdje su to ti? Burac, gdje su nesto, halo? Gdje su nesto, bola majmuri? Pa tako, vjec, jao, ne vidi me. Brate, bili, joj, predobarim da se bilo kako uši. Lažiš da se dobio invisible. Jel, lažiš to posto? Burac, koji je šanse, a? Da nisam, brad, sakrio se. Dobro, aha, sakrio se, dobro. Ljudi, barem nešto. E sad, bilo bi dobro kad bi ja dobio sjekir, iskreno, ali čekaj, ja sam budala. A brate, šta hoćeš više? Ja sam budala. Eto, napravi sebi sjekir. Možeš napraviš, dođa, nemam ništa, nemam te čim udarat. Sudpo, nema veze, buraz, jednom i mene da ukenja, red je mi. E, ali slušaj, ja već vidim, dobit ćeš nešto, nemoguće. Ti si, znači, onaj sretnik neviđenih razmjera, slušaj, fight može da krene. Ovaj, tako da, mislim, ti... Pa ja rekao, možda krene kad se ti spremi. Pa ne, buraz, mislim, ti ako hoćeš napadaj, ako nećeš, ne moraš, razumiješ? Znači, prosto jednostavno. Ja, poliš dip sve, uzeti ovako, znači, pretvort, nek imam ja spremno tu za fajta. Mislim, za builda, ako me razumijete. E sad... Što je ovo, Impe? Šta je sad?
Dobio sam neki pušom, brate, ali ne mogu ga pop, tako da ćemo ovu bacit. Joj, žut, ništa ne buraz, ne pitaj, da ja vidim šta ovdje sve imam i nemam. Komandni blok ja dobio, mogu komande koristiti. Nemoš, nemoš, o, pa najbolje i tu. Ja sam dobio barijeru, brate moj. Jel? Joj, vidi ovo, imam stvarno dosta blokova. Jesi to ti? Aha, dobro. Šta radiš ti tu? Ma ništa. Joj, ho, ja dobijem. Pa šta će mi ovaj ho, ljudi, moji braćo, moji, šta će mi ovaj? Pa ho, da govoriš ho, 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 ho. Burase, pravit ćemo se da ovo nismo čuli, jel može? Znači, ljudi, jel pošteno, jel pošteno? Prati ti tu i golda imaš, mogu li bar golda da uzmem? Može, sad, vidiš da rušim ostrovu, burase. Nema od mog ostrova više ništa. Da slučajno ti ne bi, razumiješ, došao pa uzao ovdje. Bolje da ja srušim, realno. Pa kako da dođem, da se osiguram. Tu imaš jarmor i sve. Pa, buraz, vrijed je bio malo i mene da kreni, razumiješ što se tiče ovih blokova. Znači, ljudi, jel stvarno, mislim ono, recite i sam, mislim da sam u pravu. Jo, ali nema šanse da ti nešto nećeš dobro. Vjerujem 100%. Znači, ljudi, kad ja hoću lupat sunce, ti poljubim žarko, pa šta će onda? Dobro. Nemoj samo, ne smijem sad više ni rušt. Jer ti si, razumiješ, znači, ajde srušimo i ovo. Tu, gove do jedno, jel ta taktika, jel? Šta je bila? Jel ta taktika, buraz? Impe, znaš šta ja imam stvari ovdje, brat? Šta imaš? Pa ti sjesta nisi. Jo, nemam više, gdje su stvarima, brat? Oj. Jess, kako je, šta ima? Evo me, tu sam. Jesi dobar? Joj, kad moram od iron blokova sa ovakvog rad, pa gdje ćeš dalje? Majmu, ne vidim iron blokova! Pa imam, ja šta radi? I to ne malo, brat. Ne malo, da ti budem iskren. Vidio ovo, dobio sam, brate, dropper. Bomba. Iskreno, ljud, nije loše. Evo, malo i gold blokova, impe. Malo i gold... dobro, znam da sam ovdje stao, znači tu bi kraj bio. Ajmo ovamo. Šta radiš ti tu? Nemoj, buraz, nemoj rizikovat džaba. Zaginjćeš odmah. Halo? Ništa, ne radim. Samo si vodu pustio, jel? Ma sam vodu pustio. Joj, buraz, evo ti Guardian jaje. Nemoj mi ništa jaje davati. Šta radiš ti, Jesti? Ma nigdje ništa. Buraz, Jest, testu, govedu! Ma ne skiraj se. Ljudi, gdje ne, ti si dole, jel? Eto mene dole. Eto mene dole, idemo rizik. Opo, ovdje je MLG malo. Uuu, dulje se ne dolazi. Šta je reć? Šta je reć, buraz? Šta smo mogu dobiti? Šta si mogu odopti, jel? Brate mili. A ja, ljud moj, imam high ground, izvinite malo alarm, zvoni neki ovo. Neka tebi high grounda, ja sam dobio jednu stvar i ništa mi više ne treba. Šta si dobio, šta si dobio? Ništa meni više ne treba, neka hvala. De reci, ba nemoj vi govedu. Neka hvala, doviđenja. Pa eto, znao se ja, ljud moj, morao nešto dobiti. Au, brate mili, pa ovo nije realno. Šta nije realno? Ovo nije realno što sam jedno. Jesi to i ti vod dobio? Buraz, ja ću sad skočit na tebe pa kupuklo napuklo. Znači samo da vidim ja ovdje. Ej, može ovu, može ovu. Sam ti skoči. Pazi, impe, ide pauk neki. Dobro, ajmo dalje. Ovo ćemo, ljudi moji, ovako. Ovako, ja ne znam šta radim, šta pravim. Nadam se da ću dobiti lavu, jer ako bi dobio lavu, onda mogu bukvalno da ga malo zezam odavde. A do tad znači ništa, bukvalno. A tu usti. Eto mene, buras. Aj, čekam ja te mnuski rike, pa gledam ja šta ćeš ti da uradiš. Sam polako, tebi je se popet gore. Tebi je se popet gore, dajem bolam lavu sad kad imam high ground. Halo. Neka. Pa šta neka, nemoj mi neka, nego štak, nego neka. Samo opušteno. Dođi vam, buraz, već ovdje ljudi moji intens, ono napijete. Vodu može. Ajde, tu si, vidim ja tebe sve vrijeme, pa nisam ti bacio, nego strušio, vidi ovo. Dobijem kofu snijega, buraz. Halo. Kofu snijega. Da. Šta radiš ti? E, sad pošto si tu skorčio, ja uzmijem fino vodu i aj vidim. O se, Halo. Dođi. Dođi vam, dođi ako spiješ, buraz. Odi. Dođi. Dobro. Opa! Dobro. Ne, ubit ću! Op, gotovo. Gotov si. Kako ti je to jako. Gotov si, lagano. Ajmo gore. Ovo sam, to si ti uzao. Majmune jeda majmunski, mislio sam ti ugast, brat. Mislio sam ti ugast, ali dobro, nažalost nisam. Znači, nažalost nisam, ljudi moji, uspio da ugasim, gdje sad ti? Samo ti meni gasi. Dobro, vidi, već je bio, znači, krenuo je fight, to mi je drago, znači, pazi, iskreno,
Ajde, ovako, tvoje mišljenje, mislim po tebi, šta je tebi zanimljivije, kad igramo borbu čankova, borbu turnijeva ili borbu skyblokova? Pa skyblok mi je pa nekako najzanimljiviji. Imens, iskreno, skyblokovi nekako najzanimljiviji, tako da ljudi moji, vi napišite dolu u komentarima šta je vama draže, a ja ovdje očekujem nešto, vidi ovu, otkud meni još ova jedna kofa, prazna mi kofa, brate moj, jel moguće da sam ovu dobio? Gdje si ti? A ti si dole negdje, jao, jeste ovo fino, ovako ljudi moji. Ućemo da bacimo, aha, ti si ispod mene, dobro je da znam. Znači ovo je bitno, koliko znači high ground ljudi moji, ali dobro ovdje se bukvalno može u sekundi sve da preokrini. Ma java, jedna sekundica samo i ti si mrtav. Sam polako, vidjet ćemo o tom potom, o tom potom. Vidio ovo šta sam dobio vrat. Šta sam dobio? I ovdje, neće ništa, dođemo. Dođi vam bila neisti ništa, ajde. Ajde, ajde. Ne! Gotov, ende. Au, buraz moj. I jao, gotov sam, ne ima šanse. Ova voda nestaje tako da ja sam vjerovatno ovdje sve završio. O, kako sam ga jel sam moguće neka, ovo, buraz? Daću ti život, eto ti, preživi. Jel moguće ovo? Preživi, jer ovo sam ti jo, kako sam znači pravljenu, da život. neka. I jo, op, neka, dobro, nisam neka, ja poginuo, majmune, alo. Neka, ti nisi poginuo, alo. Ne, buraz, to mi reci, evo ovdje, to mi evo ovdje novije vode, majmune, jedan. Znaš ti men da, pa sad ti nit, buraz. Eto neka, mene, letim. Sad ćeš ti čut, buraz, pa ti se zeznu što spustio ovu drugu vodu. Pa da ti dam život. Ajde sad, šta da nam daš život? Juj, ja ću umri. Život da ti dam. Ja ću umri, buraz. Neka. Ajde, buraz, pusti ja te tu, razumiješ? Evo ti jedna koza, šta si me pustio? Pa sad ću vidjet ćeš zagin. Evo, ti ja, sad ću vidjet. Eto me, idem. Dobro. Buraz, nije ovo to ta voda impe izgleda. Dođi, čekam te. Buraz, ovo je neka druga voda ovdje. Ne znam otkud se ona pojavila s druge strane. Halo? Ne znam ja otkud se ona pojavila, da ti još malo. Ljudi! Vidi koze što se penje. Pa Impe, ovdje bila još jedna voda, majmune. Ne znam ja, pored brate, tvoje vode. Ma ne zanima me. Sad će te zanima, brat. Sad će te zanima. Ne me zanima. Vidi ovu ovca, ja mislim ovo ti. A ovu buraza, dobro isti ste, pa zato. Malo sam vas pomiješao. Šta je? Eto, eto šta je. Što ne mogu sad ovu... Dobro. Ovo ću uzeti ovako. Alo. Jo, buraz, lažeš da si dobio. Lažeš ti da si dobio lavu, Impe. Da. Jel ozbiljno? Da. Dobro. Dobro. Odi. Opa! Ništa ti ima, buraz. Ja, pola srca mi ne iskine. Ma ni pola srca. E sad ovo ako bi upalo, ljudi moji, to bilo bomba. Sad ćemo da probamo. Šta ćeš probati? Šta ćeš vidjeti? Odi. Eto, ti svoj odsvirao. Možda i nisi. Još da te zapalim, ja ne mogu, brat. Zapal. Joj, buraz, rizikujem ja previše. Čekajte, ljudi, ovako ćemo. Uf, dobro, zanimljivo, buraz, zanimljivo, jak fight. Brate, mili, je. Jak fight. Imam milijun vode. Eto me. Imam milijun vode. Ja. Dobro, ako imaš milijun vode. Brate, šta će mi ovo? Dobro, idemo ovako, ljudi, pa idemo ovako, da vidimo još šta imamo od ovog. Opa! Dobre. Ja živ. Ne! Lažiš. Lažiš da se tu, kako se tu ostao? Jel? Dobro je. Kako se tu ostao, šta je dobro govedo jedno govori? Bolje ne može biti. Ma buraz, kako ne može biti? Alo, šta je to kod tebe, brate? Šuti napet, to je sve. Joj, buraz, ovdje... Kako je ovo ispano? Joj, ljudi, kako je ovo ispano? Ajde, ba ne prdi. Kako sam profesionalac u ovom? Kako profesionalac ukinjalo te, znači ja ne mogu ne vjeriti. Profi, brate, profi. Pa ćeš ti biti profi. Dobijem još jedan ovaj drveni mač. Ništa ja dobro što ne dobijam da tu dam. Ma ništa mi ne govori, brate. Nemam ja ovdje ništa. Bukvalno ne imam ništa. Neka. Ja već te imam hrane, brate. A meni hrana treba. Da.
Dobro, ajmo ovako. Ti se zezno buraz debelo, pa ti svjesna nisi sad ovo. Vjeruj meni. Au. Op. Au. Op. Jel to je Lightroom dobio? Ne ima je Lightroom-te, halo. Au, brate, mili. Prijaš ti ti mene. Neka, neka. Prijaš ti. Ne ima je Lightroom-a. Neka, neka. A šta neka, neka, buraz? Čuj, nema kako, nema Elytra, a ima sve što ti imaš, ja. A kako to sve ima, što ima, ja ima. Pa ima Ironovo odijelo i tu. Dobro, ništa, ništa, ovako ćemo. Uf, ju, ja mogu upast ovdje. Op. Dobro. Op. Dobro, dobro, sad ću vidjeti to pop. Ne. Poginuo sam. I nista, impe! Jel to još vode ima, boj? Buraz, ima vode, ali znaš šta je fazon? Šta? Što ja nisam dobio full damage ovdje. Kako si izdobio full damage? Uti šta je, ne pitaj. Buraz, to je to, GG. Pobjedio si, pobjedio si. Nema više vode, a? Nema vode, to je to. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, bacamo se u void. Like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!